sad sam malo počeo shvaćat koncept ove igre. To je dobro. Ako ništa drugo. Makar imamo što ja ću ovo izgubit. Da će... Štetak je mala mapa. Malo premala. Ovo bi zanimljiv loading screen, ono ravnalo, dvije olovke. Kaj da odaberem, bok te, ja nemam ništa odabrat. To valjda automatski bira. Jep. Find blue orbs, alright! Trebam crvene. Logično. Ready, set, go! Zanima, jer mi počinjemo iz isto prostorije, ali svako iz svoje. Svako iz svoje. Kaj je ovo? Great ene... Uj jebo, tota! Šta je ovo? Okej, okay, ovo je nešto novo. Šta ja trebam napraviti? Aha. Šta je to bilo? Da me jebeš upi. Jaj tu pičkom. What the f... Ha, to je ono što je on meni postavio bio. Onaj black hole vrag. Šta već. A, upao je, zašto nisam dobio obavest? Pa kad nisi dobio 500 bodova bio. Nisam ja uopće vidio da... Da to, jel? Dobro, di ovaj kurčina ova. To, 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 ajde. Šta? Zašto njegov? Šta? A di je moj? Aha. Joj. Oj, vrag. Ti je ovo udar. What? Opet ti je upao. Je, frajer mi postavi na... jebeni strop. Odi. Kaj sam ti na strop? Šta sam ti na strop? Na strop nisam ništa, stavio sam po pod. Jedinak je to nešto što ja ne znam. Mene je vuklo u strop. E, to ne bi znao. Znaš šta je najžešće? Ti si bio postavio, ja mislim za ampu, gdje sam čak i ja bio postavio. Gleo, sve na podu ovi crveni vragovi. Gdje su moji pripizdi? Koji? A da li me fucking jebeš više u pičku materi? Čovjek kupo opet, a? Koliko put? Koliko fucking put? Hello, I have been...
What the? A mislim da, mislim ovi zvukovi mi stvarno nisu prijatni, ne ono. Koji? Ovaj sam upad. Dobro, šta je ovo? Ja hodam po jedno te istoj prostori i same krene gađat nešto od 100 strana, šta je ovo? To. Di ovaj vrag? Aj dobro, čini se da mene i ovo igri ide čak. Meni je samo... Ja gledam samo ovaj gore... Borček, ne. Ko te jeb, ajde dođi, ako sad može. Gle, ajde otvori. Stari moj. Alo ti. Kaj, zamku si u... A da, ono u crnu, u ovu rupu, šta već. Isuse, to je već 100 godina, ono. Jop! Morao sam sam sebe sjebat jer sam bio zatvoren u prostoriji. Toliko o tome. Šta je mene sad upravo napalo? A what the fuck? Kak je do sad nije bilo? Au kurac. Ajoj. Ne. Dobro, na neku foru imam još uvijek užasno veliki skor. Tako da sve u redu. Ne! Gledao se sa stropa se pojavlje. Hoda! Ovdje je moguće da je... Aj dobro, sad znam da tu ne smije bić jer si upravo zatvorio vrata pred menom. Kaj je? Lav. Kak ti imaš ne kužit? Kol for? Pa ja skupljam orbove, mislim ono, mislim ja. Pa to sam i ja radio. Uuuh! Aj dobro. Ja se Simo Frajer skočio na 26.000, jel? Šta? Hajde, dobro. Jebate level up. Ha, dobro, nije loš. Uuuu.